Sad me interesuje, postavit ću vam nekoliko pitanja, ali onako ukratko. Šta država u ovom trenutku može da uradi, šta zdravstvo može da uradi? Ja bih rekao da je sad potez na njima. Odobrena su ona sredstva za retke bolesti, međutim, to izgleda do kraja nije to. Pa da vam kažem, ono, taj budžet za retke bolesti je bio namenjen upravo za te inovativne terapije koje postoje u svetu da budu primenjene i za obolele u Srbiji. Vi ste verovatno pratili da je umeđu vremenu država odlučila da na neki dodatni način pomogne porodice i pre svega obolele od retkih bolesti, a to je, da kažem, ovom najavom isplata jednokratne pomoći od 25.000 i voucherima za potrebe. 25.000 dinara. Jeste. Da vam kažem, svesni smo, mislim, ta pomoć ne može da podmiri sve troškove koje porodica ima, ali jedino ono što je pozitivno to je što po prvi put vidimo da postoji svest da mora na jedan sistemski način da se reši pitanje obolelih od retkih bolesti i da se, da kažem, postave viši standardi i da je neophodna saradnja više ministarstava. Znači, nije dovoljno samo da se mi obraćamo ministarstvu zdravlja, nego nama treba saradnja, znači, i sa ministarstvom za rad, boračka i socijalna pitanja i ministarstvom za brigu o porodici. Ma i ministarstvo finansija. Naravno, ministarstvo financija je to koje mora da naravno da predeli sredstva, ali pre svega ovde je bitno da ova, da kažem, nadležna ministarstva zaista uvide koje su to potrebe, da nije, jer pazite, mi imamo situaciju da samo za 5% bolesti, retkih bolesti postoji terapija, a šta ćemo da radimo za onih 95% bolelih za koje ne postoji trenutno terapija, ali njima treba pomoć u svakodnevnom životu, znači da postoji podrška društva, ako kažemo države, koja će im omogućiti jedan pristojan život i omogućiti im da se osjećaju kao ravnopravni članovi naše zajednice. Tako da u tom smislu mi zaista radimo paralelno kao udruženje i na dovođenju pre svega kliničkih studija i na omogućavanju da te terapije koje su odobrene u svetu budu dostupne i u Srbiji o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ali takođe i radimo na aktivnostima kako da se te standardi nege unaprede, kako pre svega za obolele od Dišenove mišićne distrofije, tako i za, da kažem, sve obolele od retkih bolesti.